Srpska radikalna stranka je, pokazalo se, posle naprednjaka bila najspremnija za izbore koji su raspisani za 24. april. U većini gradova i opština među prvima su koji su predali listu, a u Nišu su drugi, odmah iza Srpske napredne stranke. O izborima, planovima i očekivanjima radikala razgovaramo sa kandidatom za gradonačelnika SRS, Nikolom Savićem. Gospodine Saviću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala što ste me pozvali i bolje vas našli. Hoće li rezultat Srpske radikalne stranke na lokalu biti isti kao i broj na izbornom listiću, drugi? Ja sam ubeđen da će biti tako. Naravno, moramo biti realni i objektivni, ne gajimo iluzije da možemo ovaj put pobediti, ali u nekim narednim vremenima doći i to sigurno. I lepo ste rekli u najavi ove emisije da smo bili agilni i ažurni nego drugi i evo baš kada smo predavali našu listu, dobili smo sve pohvale od članova Gradske izborne komisije, bukvalno nijedan jedini nedostatak nije bio, sve je bio, što bi ovi mladi rekli, onako u fulu. I ako se ima u vidu činjenica da svaka vlast, pa i ova naprednjačka, uvek sa mnogo bolje startne pozicije ulazi u svake izbore i da bukvalno je skoro nemoguće pre njih predati tu listu, onda ako tu izostavimo tu činjenicu, onda možemo smatrati da smo mi prvi odradili taj posao. A ima jedna stvar koja karakteriše radikale kad su u pitanju liste, bilo na republičkom ili na lokalnom nivou, mi smo jedina stranka na političkoj sceni koja na izbor ide sa svojim imenom i prezimenom, imenom svog predsjednika, sa kandidatima Srpske radikalne stranke. Jedini smo i u Nišu koji smo istakli kandidate za predsjednike svih gradskih opština, tako da građani Niša apsolutno znaju na čemu su kada je u pitanju Srpska radikalna stranka. Kako upravo to je nešto, da kažem, i za pohvalu što su radikali u Nišu uradili, da su za svaku opštinu, za grad predstavili ovaj naš čovek koji će biti kandidat za predsednika opštine, koji će biti kandidat za gradonačelnika, vi ste kandidat za gradonačelnika u Nišu. A kako komentarišete to što druge stranke te informacije i te ljude na neki način kriju? Pa, ja mislim da svi koji iole se razumeju politički život i političko delovanje, da znaju i odgovor na to pitanje, a suština tog odgovora je u tome što prvo nemaju adekvatne ljude ili imaju ljude koji baš nemaju čiste biografije i tako da je to po meni razlog. S druge strane vidimo da čak i vladajuća stranka, Srpska napredna stranka, znači se krije iza imena svog predsjednika i premijera Aleksandra Vučića. Naravno, i mi ne bežimo od imena našeg lidera Vojislava Šešelja i to ime uvek ponosno ističemo, ali uz to njegovo ime ističemo i sve naše i imena svih naših kandidata. Što se tiče ovih drugih stranaka, zbog čega to rade, pa jednostavno nemaju više, oni nemaju šta novo da ponude. Većina tih stranaka je bila na vlasti u Nišu od 2000. pa novamo, a neke, boga mi, i od 90. godine pa novamo, i nemoj šta da ponude građanima Niša i onda se krio ide Niš u srcu, Niš svim srcem, Niš ovo, Niš ono, već i ja ne znam sam koliko svih tih iskreno za Niš i ostalo. Mi idemo, Srpska radikalna stranka, dr. Vojislav Šešelj, prvi na listi za grad Niš i kandidat gradonačelnika je moja malenkost Nikola Savić i tako smo uradili i u svim drugim opštinama. Kad pomenuli ste već Vojislava Šešelja, čini se da je od njegovog dolaska u Srbiju, pa i sada nakon ove oslobađajuće presude, rejting Srpske radikalne stranke značajno rastao. Evo, poslednje neke istraživanja Faktor Plusa pokazuju da je Srpska napredna stranka na teritoriji cele države negde na 7,8% glasova. Znamo da je taj procenat bio negde oko 5 pre možda 2-3 meseca pre oslobađajuće presude. Koliko je odluka Haškog tribunala da oslobodi gospodina Šešelja imala uticaj na dobar rejting radikala generalno u Srbiji, pa i u Nišu? Pa svakako da je ta odluka imala uticaje, jer Vojislav Šešelj je i de facto i de jure pobedio Haški tribunal. Pokazao je da se ta monstruozna tvorevina ipak može pobediti. On je to pobedio svojim znanjem, svojim pre svega pravničkim znanjem, svojom hrabrošću, svojom iskrenošću i svojim patriotizmom i svojom borbom za srpski narod i za interese države Srbije i našeg naroda. Rekli ste da je taj rejting 7,8%, ja odmah da vam kažem, ne verujem u mnogo tim istraživanjima, ne zato što oni nisu u stanju da
odrede približno rejting političkih stranaka. Ozbiljne agencije koje se time bave, a takvih nema mnogo na političkoj sceni, su u stanju to da urade, ali istraživanje javnog mnjenja se vrši pre svega iz razloga da se kroz saopštavanje rezultata istraživanja utiče na javno mnjenje. Jednostavno, da li neko normalan veruje da Srpska napredna stranka može da ima 50 i nekoliko procenata istraživanja, koliko joj juče daje CESID ili neke druge agencije, ako je za 4 godine svoje vladavine uradila samo loše stvari, znači, potpisali su Briselski sporazum gde je praktično Kosovo, gde je praktično jednom, što se kaže, jednom nogom Kosovo je već otišlo iz suvereniteta Srbije, smanjili su plate i penzije, ljudi ne vide perspektivu u Srbiji i jednostavno ja ne verujem tim istraživanjima. Negde sam pročitao jednu lepu stvar na ovim društvenim mrežama i kaže, slažem se da je rejting Srpske napredne stranke toliki, ali u autobusima, ako se anketa vrši autobusu, kod njihovih botova koji se prevoze na njihove mitinge. Srpska radikalna stranka, uveren sam da ima više, ja sam ubeđen da ćemo mnogo, mnogo više dobiti od toga. Dobro je i to od ove vlasti, što se više ne postavlja pitanje cenzusa, jer dugo su i dovodili u pitanje cenzus Srpske radikalne stranke, ali, hvala Bogu, Srpska radikalna stranka je ponovo postala jedina politička stranka koja drži do svog programa, koja ne menja program, koja ne menja svoju ideologiju, svoje ideje. Evo, ja sam možda jedan od retkih ljudi na političkoj sceni Niša koji nisam bio pripadnik nikad ni jedne druge partije osim partije koje i sada pripadam, Srpske radikalne stranke. Upravo je to neko moje pitanje sledeće. Izvesno je da će rezultat biti bolji nego što je bio recimo 2012. ili 2014. kada nije bilo cenzus, ali tako niste prešli cenzus kao stranka. Govorili ste malo pre da neke stranke se kriju za imena lidera i slično, vi imate isto u nazivu liste Vojislav Šešelj, dr. Vojislav Šešelj. Međutim, kao što smo i rekli na samom početku, njegovim dolaskom je značajno skočio rejting stranke. Eto, i vi sami kažete, tu ste od početka i neki drugi ljudi koji su na listi su tu. Da li je moguće da jedno ime jednog čoveka toliko znači za vaše birače? Pa, znate kako, ne samo za naše birače. Ipak, Srbi su takav narod koji traži lidere i prepoznaje lidere. Vojislav Šešelj je rođeni lider i nije ni čudo što sa njegovim dolaskom, odnosno ovom oslobađajućom presudom, je Srpska radikalna stranka punim kapacitetom se vraća na političku scenu. A što se tiče drugih stranaka, osim Srpske napredne stranke za koju možemo reći da je liderska stranka, sve druge stranke nemaju istaknute lidere. Ako bi se kojim slučajem Vučić povukao recimo sa čela Srpske napredne stranke ili iz politike, Srpska napredna stranka ne bi prešla cenzus. A što se tiče Srpske radikalne stranke, mi smo godinama i bili, dok je naš lider bio u Hagu, mi smo ne samo prelazili za cenzus, nego smo bivali i najjača politička stranka na političkoj sceni. E sad, desilo se da... Rezultati poslednje to ne pokazuju. Naravno, ali pazite, Vojislav Šešelj je 2003. godine otišao u Hag, a mi smo i 2000, bili su izbori 2004. 2007. 2008. i tako dalje. Sve do momenta dok nas nisu pocepali, da. Mi smo bili... Tada je počeo taj rejting da pada. E, naravno. Čime će, kojim idejama i predlozima srpski radikali privući glasače na lokalu, konkretno u Nišu? Pa, naravno, to je pravo pitanje. Naš grad je zaista u velikim problemima. Imamo situaciju da u poslednjih 20 godina jedna nesposobnost i korumpirana vlast smenjuje drugu. Svima njima je zajedničko to da vlast shvataju kao dar sudbine, dar od Boga, i tu vlast shvataju kao ugodno mesto sa kojega se lični život može urediti na račun društva. Znači, lepo urediti na račun društva. Što se tiče srpskih radikala i Srpske radikalne stranke, mi ne gledamo na to. Konkretno, mogu da tvrdim za sebe, ljudi koji me poznaju sigurno veruju ono što kaže. Moj prvi zadatak će biti da vlasti pristupim na drugačiji način onoga kako se to radi u poslednje vreme. Znači, po onoj biblijskoj formuli, prvi među vama neka vam bude sluga. Naravno, problema ima velikih problema, nemamo ni mi čarobni štapić, ali dovoljno je da
zasučemo rukave i da se pošteno uhvatimo u koštac sa svim problemima i samo ta činjenica će... Građani bi možda volili da čuju konkretne rešenja. Evo, budžet grada je stalno u blokadi. Aktualna vlast se muči 4 godine sa njegovim punjenjem, makar tako oni kažu. To pokazuju i neke stanja na računu i te blokade koje sam pomenuo. Ako sednete u gradonačelničku fotelju, kako biste to rešili? Pa, nažalost, budžet grada jeste u blokadi, ali pored objektivnih okolnosti koje ne idu na ruku tom budžetu, postoje i subjektivne okolnosti ljudi koji rukovode ovim gradom i ljudi koji su zaduženi za realizaciju tog budžeta. Ima jedna izreka koja kaže tamo gde je novac, tamo je uvek neka zamka. I to je zaista tako. Budžet grada Niša sada trenutno podseća na demontirano oružje koje leži negde u ćošku i tako demontirano ne predstavlja ništa. Ali ako se sastavi, ono može da, ako se sklopi, može da predstavlja jedan ozbiljan resurs i posle sa tim resursom može nešto da se uradi. Jednostavno, moramo, Srpska radikalna stranka, ako dođe u poziciju da vrši vlast u našem gradu, učinit će sve da se svi kapaciteti i svi potencijali stave funkciju, da nema, da ne sme se ni jedan dinar iz budžeta stavljati, odnosno raspoređivati na one stavke gde to nije, gde je to neophodno, i sama činjenica i sam pristup, pošten pristup tome će dati, i samo ta činjenica daće određene rezultate. Budžet puni i porez na doprinos koje plaćaju ljudi, to jest poslodavci ljudima koji rade kod njih, za to su neophodna nova radna mesta. Kako do novih radnih mesta? Ja moram da priznam da je to zaista kompleksno i teško pitanje na koje odgovor ne može biti jednoznačan, jer mi smo ozbiljni ljudi. Sada obećavati neka ogromna radna mesta jednostavno nije realno. Privreda Niša se uništava više od 20 godina i privreda Niša je saterana u ćošak i gotovo da nema manevarskog prostora. Ali u poziciji kada ste u poziciji gde ste saterani u ćošak, onda se neka dodatna energija u čoveku i u društvu akumulira i iz te energije se rađa neko novo rešenje. Mi svakako nećemo otvarati radna mesta po principu kao što su to do sada radili, 10.000 evra ili dolara po otvorenom radnom mestu, i posle određenog vremena kada ta ugovorna obaveza prođe, taj strani obični investitor se povuče, na kraju ostaju radna mesta se zatvaraju, ljudi ostaju bez perspektive, a naši resursi, odnosno država, od toga ima štetu. Vi ste nedavno i kritikovali, je li tako, bili ste ispred određene fabrike ovde u gradu i kritikovali takve investicije. Rekli ste tada da niste protiv stranih investicija, je li tako? Naravno nismo. A kako ih onda dovesti ako im ne damo subvencije? Koja je ideja? Imamo strane investicije. Kad se kaže strane investicije, običan čovjek podrazumije samo investicije sa zapada ili investicije iza kojih na ovaj ili onaj način stoji zapad. Svet i planeta nije samo zapad, to je samo manji deo sveta, znači tu postoje i druge zemlje. Konkretno Srpska radikalna stranka se zalaže i zagovara za širu saradnju sa Rusijom, sa Ruskom federacijom. Videli ste kada je pre par meseci u Beogradu bio zamenik premijera Rusije Dimitri Rogozin, on je eksplicitno na konferenciji za štampu vlade Srbije ponudio to, sad da ne ponavljate njegove stvari. Evo, to je jedan od načina, jedan od rešenja za našu privredu. Ali samo još jedno, dužan sam jedno pitanje, odgovor na jedno pitanje, kada su u pitanju ove pomenute firme gde se subvencionišu radna mesta. Imamo, nažalost, slučaj gde se radnici dovode bukvalno u robovski položaj. E, to je nešto što Srpska radikalna stranka i ja lično, ako budem u poziciji da utičemo na neke stvari u ovom gradu, da nećemo dozvoliti. Ne može niko da vraća čoveka iz 21. veka, da ga vraća u 17. vek, da se življava nad njim, da mu broji kada će dodaje u WC, da li će da ide na doručak i ostalo.
jednostavno moraće se poštovati neki standardi, neka pravila. Znači, menjaće se zakon o radu, jer očigledno aktuelni to nekom dozvoljava. Apsolutno, jer mi smo imali od 2000. godine pa novamo, promijenili se, ne znam, nije sigurno, 4-5 puta se menjao zakon o radu i zajedničko je svaki naredni bio restriktivniji od onoga prethodnog. A taj prvi na koji je uticao posle 2000. godine bio je, zamislite, bio je ministar rada, možda se vi ne sećate, neki izvesni Milovanović koji je ušao u parlament kao predsednik sindikata. Znači, onaj koji je trebao da štiti prava radnika, znači, on je donio prvi taj rigidni zakon i onda posle toga su usledili svi ostali koji su bivali sve gori i gori. Došli smo do kraja ove naše kratke emisije i niste sklapali predizborne nikakve koalicije ni sa jednom strankom. Kakvi su planovi za posle izbora? Ima li prostora za saradnju i sa kim? Predizborne koalicije ne sklapamo nikada, idemo na izbore i onda kad smo bili najjači i onda kad nismo prelazili cenzus i tad smo išli sami, mislim da sve stranke treba da idu same na izbore, da odmere svoju snagu i onda posle u nekoj eventualno i nekoj budućoj koaliciji da svako zna kolike su njegove akcije. U zavisnosti od toga šta će reći građani Niša, koliki će procenat glasova dati kojoj stranci, mi ćemo se prema tome i upravljati. Naravno, nećemo bežati od vlasti, čak naprotiv, mislim da je došlo vreme da radikali napokon učestvuju ovde u vlasti, ali nećemo prihvatati na vlast sa bilo kim i po svaku cenu. Znači, mi ovde, pošto je to ipak lokalna politika, nemamo ideološke barijere kao što ih imamo na republičkom nivou, gde vam je poznato da će Srpska radikalna stranka bi išla u koaliciju na republičkom nivou samo sa onima koji su protiv Evropske unije. Takve projekcije na lokalu nema. Znači, sa sve strane imamo širi manevarski prostor, ali opet ćemo ceniti koji su to ljudi, koji je taj profil ljudi koji ulazi u parlament, njihove političke biografije, njihove životne biografije i ostale stvari, pa vidjet ćemo. Nadamo se da ćemo biti deo većine, vladajuće većine ovde u gradu. Hvala na gostovanju. Hvala i vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.